Nikada se u istoriji srpskog novinarstva nije desilo da za tako kratko vreme odu dva čelnika, dvojica urednika jedne redakcije. Pre šest nedelja umro je Veselin Simonović, a sada u nedelju je umro njegov dugogodišnji prijatelj i zamenik i glavni odgovorni urednik novine Nova, Stojan Drčelić. Stojan Drčelić je neko ko je možda i najzaslužniji za moju novinarsku karijeru, tako da smo nekako, eto, počeo sam sa njim u vestima iz Frankfurta, a evo, dok stigli smo do portala i do kompanije Nova. I, nažalost, pratit ćemo se na ovu priču na kraju emisije, ali hoću samo da vam kažem koliko smo jadni i bedni. Stojan Drčelić je bio glavni odgovorni urednik tih frankfurtskih vesti. Ta novina sada koja služi Aleksandru Vučiću kao podguzna muva nije našla za shodno da u vesti gde je obavestila svoje čitaoce da je Stojan Drčelić preminuo da napiše da je bio nekada glavni odgovorni urednik. Stojane, mirno putuj, a DLZ će nastaviti da radi ono što je radio i pre nego što smo se i upoznali i pre nego što smo bilo čemu pričali. Mare, morao sam, izvini, ali ovo stvarno nije normalno da se ovakve stvari dešavaju. Ja se nadam da će ovo stati. Da će malo Bog da meša karte. Neće da meša karte, brate, zato što je mislim, jeste stvarno više nego neobično, ali mislim da svako od nas i od vas, dragi gledalci, zna slične slučajeve. Ovo je ekstreman slučaj, jer je javno da se tako brzo odu jedan za drugim prijatelji ili rođaci ili otkud znam, da razumeš, pa onda Srbi kažu stane na trećem, jebote, pa onda sebi kažem, ajde, ako je onda takav maler da je onda Saviša Lekić bio prvi, da, pa da stane na Drčeli, ali je stvarno odvratno. I posljedica je pre svega posla kojim su se bavili i kojim se i ti i ja bavimo, oni više nego ti i ja, zato što su to urednici dnevnih izdanja, to su urednici koji su po ceo dan vezani u rovu. Razumeš, briga mi u rovu jednom nedeljno, razumeš, posle vrate noge na ona, da li nema veze? Mislim, a malo neke prete smrću i to. Ali neko ko je svaki dan, ceo dan u rovu, a preko puta sebe imaš, brate, svu onu mašineriju, sve one pare, sav najskuplji šampanjac koji se otvara kako ko je umre urednik ili neprijatelj, pošto oni nas gledaju kao neprijatelje. Ja samo mogu da... Mislim, ja sam to čuo upoznao ovde, praktično u Novoj. Te ne mogu sada da ja ispredam, znaš, gotovo mi dođe žao što ne mogu ja sada, znaš, se priključim svima vama koji ga toliko dugo znate pa da pričam. Ja 10 godina sam radio sa njim u jednoj redakciji. Te stvari ono o njemu, ali... Da, što ja sam, znaš, sam napisao, brate, znaš šta, ono što... bio je ikona, jedna od najvrednijih ikona srpskog novinarstva, naročito pisanog. Da. Ono što nužno sledi, to je po prirodi stvari malo ozbiljnije izdanje ove emisije. Znači, ali ni za jotu slabije i nežnije. Možda i brutalnije. Brutalnije mislim, baš zbog toga. Kad imamo na umu naše drage kolege, saborce, braću... Koji odlaze dan za danom. Koji umiru na bojnom polju. Šta mi možemo osim da zapnemo još jače i da pripucamo još jače? Zamisli sad situaciju, ovo sve... Ajde, stoički podnosimo mi sve i onda ti se desi Dijana Hrkalović na portalu Objektiv. Nisam pustio štopericu. E, ajde, pustiš zamisli sam. Ti... Izvini, zato što mi ti kenjaš, brate, zbog telefona. Pa da, nema veze. Telefona, čekaj nema da pustiš štopericu. Sam ja. Dobro, pusti štopericu. A ti šta si krenuo? Ti ne znaš da gledaš brate. Na... Šta si krenuo na sat? Šta si... Koliko koraka prelaziš? Šta? Ti si to krenuo? E, i sad, ajde, da. U sve ovo što se dešava ozbiljno, ovo što ti pokušaš da nazoveš nekim nekom normalnošću koje i dalje nema. Ti bi se ne pojavi Dijana... Čekaj, Nenade. Dijana Hrkalović. Dobro, ajde, kaži, ajde. Ne, pusti pa ćemo pričamo. E, sad, samo malo.
I tebi Jene Hrkavić traje dva sata i nešto, mislim, to je tolikih nebuloza bilo. Ja nisam to sranje mogu gledati. Znači, to je ono, mislim... Ja pisao kolumno za kogu, za buku, nisam ni pogledao. Šta hoću ti kada? Najbolji deo, najupečatljiviji i stvari deo koji objašnjava suštinu, razlog i potrebu da se Dijana Hrkalović nađe u ovom trenutku u medijima i u javnosti je, po našem skromnom mišljenju, upravo ovo. Kao eto, ona je u zatvoru i čak i u zatvoru neće da progovori protiv predsjednika Vučića, kaže za njega da je genijalan. Da, jeste genijalan, uzgred budi rečeno. Ali šta tačno da kažem protiv njega? Šta tačno da kažem protiv njega, gospodo? Na stranu moje divljenje prema njemu, na stranu moje poštovanje prema njemu, na stranu što je on prepošten kao čovjek, prepošten. Taj čovjek, evo sad vam kažem, gledam vas u oči i kažem vam ovo. Taj čovjek, mi jedini od svih ljudi koje poznajem, nikada ništa nije tražio. Nikada ništa. Jedini on. Ja sam preplakala, evo iskreno vam to sad kažem, dane, noći i nedelje zbog tih navoda. Preplakala. Meni je srce prepuklo. Bukvalno. Ja toliko divljenje i poštovanje, to sam vam već rekao, osjećam prema njemu. Da meni to nanalo toliki neizreciv bol. Neizreciv bol. Taj čovjek je moj idol. Ja ne znam kako to do sad nije već očigledno jasno. Moj idol. Ja sam ponosna na njega. Ponosna što nas on vodi kao predsjednik. Njemu prosto ne možete da se ne divite. Znate. Kakve pritiske trpi, a kako ne da na Srbiju. On ne da na Srbiju. Pravi patriot. A onda takve optužbe da sam ja radila tako nešto monstruozno protiv bilo koga, a ne protiv čovjeka u kog gledam bukvalno kao u sunce. Evo, bukvalno kao u sunce. Znači, od... Sunce moje! Od cijelog priloga je najzanimljivija tvoja faca. Da gledaš taj prilog ponovo. Znači, znate kako Nenad gleda? Ne mogu da verujem. Koliko god puta da ja ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da neko normalan ovako nešto izgovori. A, e pa to ti je tvorza, brate. Da, to je zatvor. To ti je, brate... Prvo, to su dve stvari. Prema onim uličnim teorijama, on za nju jeste sunce i bio sunce i pre zatvora. Jel? A sad je tek. Znači, ajde da neko se nešto kao Anđus kurobecao, mada i pre zatvora ovaj njemu bio sunce, da, pa je posle zatvora, pa malo dobro, se kriju u hladovini, malo je nesto. Ali stvar je ovde problematična utoliko što, zahvaljujući ovome, ovom čudovišnom intervjuu u ovoj kanalizaciji medijskoj, gde se pojavio, mislim, dobro ga nije radio njen advokat. Znači, morali su iskopaju nekoga, jer ovo je njegova emisija. Da. Mi imamo priliku da čujemo kako je, da će slušamo priču o popunoj privatizaciji policije. Nebitno je, zaista je nebitno, da li je to Nebojša Stefanović, ili je to Dijana Hrkalović, ili je to Aleksandar Vučić, ili je to... Andrej Vučić, onaj, koji se isto pominje u... Ili onaj Vučko iz žandarmerije, jevrte, što ga pominje Marinika. Ili je to direktor Rebić. To je, brate... Jedna privatizacija, što reče jedan prijatelj danas kad smo razgovarali, to je znači juče kad smo snimali emisiju, ne na ovaj partijskom, nego na ličnom mafijaškom nivou. Sad, mi možemo da gledamo u pasulj šta se dešava. Ono što se očigledno dešava, to je da dva čoveka kojima su Amerikanci stavili određena krila na leđa, krila moći, a jedan je Nebojša Stefanović, Nebojša Stefanović, još 2019. A drugi je Aleksandar Vučić, koji je dobio ta krila ove godine. To jest, krajem prošle godine, kad su krenule sankcije, kad ulazimo u novo normalno. Ja mislim da Aleksandar Vučić, da sad uživo gledamo dvoboj između dva nova normalna u Srbiji i oba su američki igrači. To je evidentno. Vučić je još od 2019.
kad je tamo bio u onim službama, a Vučić u gostima, a Vučić je, i kad je ova gospođica bila otpuštena, a Vučić je, brate, od ove godine, i ti sada gledaš kako on pokušava valjda da sprži Nebojšu Stefanovića ili šta? Da li šta je tvoje mišljenje? Kakav ovo pizdarija, bre? Vidi, ovo je meni bilo jasno da se desi. Onog trenutka kad je Đuka uzeo da brani Vijeno Hrkalović. To smo svi znali. Mene sad zanima šta bi se desilo ako bi Belivuk uzeo Đuku za advokata. Zamisli to sad, Foro. Đuka je dobio... Znači, najveći je krizne situacije u SNS-u Đuka brani Jovanjicu, Hrkalovićku i sada samo očekujem da bude ovaj sledeći. Ono što mene... Uzeo sam telefon na to što je izašla izjava Nebojše Stefanovića. Znači, on je odgovorio Dijana bila na odmoru u Izraelu sa vođom Kavačkog klana. Znači, to bi bilo, Mare, kao ti sada... Mi završavamo sezonu krajem jula i u 1. augusta kreneš ti da... A, onaj kulačin budala, neću s njim da radim. On, družice, ja tu ovo, emisiju, da, brat. Znaš, a 5 godina radimo zajedno. Pa ako... Ili ja to pričam za te. I ti ja pričamo tu emisiju. Dobro, ne bi. Čekaj, i sad ja samo pitan šta je s onim normalnim sedom što kaže, čekaj bre, a što vas dvojice zajedno radite? Što ste vas dvoje zajedno bili u ministarstvu? I još jedna imam da mi ne pobegne. Dobro. Sjećaš se kada je... ja ovo što je rekla Dijana Hrkalović, apsolutno me boli ovo. Gledam, uživam kako se valjaju u toj kanalizaciji, u tom blatu i u tom sradu. I milina mi je da ih gledam. Stvarno mi je milina. Vidim da se znoje. Vidim da je Vučić 2 puta to čak gledao. Valjda trebalo da, ne znam šta, da utvrdi gradivo. Ali, sjeti se kada je... Isto je gledao kao ti ovako. Znači, on voli, razumeš, ono... Kako li smo ti i ja prošli da nas zatoče tako na toliko konju? I onda da nas nahuška jedno na drugo. I onda intervju. I onda intervju. Ali bio sa Kavačkim... A obojica hvalimo Vučića. To se dešava, upravo se to dešava. Volimo ga najviše na svetu, brate. Ovaj put, do duše, Nebojša Stefanović, ni opet drugi put brljam, ali jebi ga taka nedelja. Nebojša Stefanović ovaj put nije pominjao Vučića. Ne znam, nisam stigao da pogledam nije, sve. Nije, nije. Znači, ja pratim video, njegove izjave zato što on obavezno, uz sve što napriča kako je to planirano protiv njega, i to, a nema ko drugi, brate, da mu to namešta osim Vučića. Da, ali ovo što je Dijana uradila, ovo je deo njene odbrane. Je li tako? Da. Sad ću ja te podsjetim na reči Aleksandra Vučića, koji kada je Belivuk iznao svoju odbranu, on je rekao svaku ima pravo da laže kada se brani. Je li tako bilo? Da. Sad me zanima kako ova izjava ne spada pod tu teoriju da svako ima da se brani kako hoće, da laže. Zato što je ovo deo piramide koji je možda u jednom trenutku postao upitan, koji je možda u jednom trenutku postao diskutabilan. Deo piramide na čijem je, znaš, ono kao... Znam, ali Dijana... Obrnute piramide, što bi neko rekao. Stvar je u tome da je prema pričama i prema dobro obaveštenim izborima Dijana Hrkalović čovjek od poverenja upravo Aleksandra Vučića. E, možda je to poverenje u jednom trenutku bilo poljuljano, pa si ga malo učvrstio. Kad je Dijana Hrkalović došla u ministarstvo policije, pouzdano ti tvrdim da je čovjek od najvećeg poverenja Aleksandra Vučića bio Nebojša Stefanović. Nije bilo većeg čovjeka. Izuzev njegovih kumova. Ne znam da li je i Stefanović ukrstio decu ili šta je radio, to ne znam, ulazim. Ali ako isključiš ovoga sada najaktuelnijeg i najpoznatijeg kuma što se bavi sa strujom, Nikolu Petrovića, da ne spominje druge kumove, najpouzdaniji mu je bio... Ponavljam, šta će se desiti u toj kanalizaciji ako Đuka postane branilac
Belivuk. Hoće izađu na slobodu i da nas zovu Ritopek. Šta će, šta će, znači, šta će desi? Je, ja, na primjer, Nenade, ako Nenade, nisam imam, psiholog, je, Nenade, imam jeftino sve četiri gume za i tvoj auto što voziš. Da se nađemo ti i ja, posle tvoje emisije, ima malo gore, kod Skojevskog naselja u mraku. Se nađemo ti i ja. I da te ja odvezem do mog ortaka, sa Njeritopek više, nego to će biti... Pa to će biti nešto bliže malo tu. Petlovo brdo. Petlovo brdo. Da vidim ja kod mogu drugare na Petlovo brdo, tamo iza malo više. I da ti te gume kupiš. Da ih vidiš. Ma dobit ćeš ih na poklon. I ti kažeš kakav si alav, ti rećeš važi, može, sedne, brate, brate, daj, džabe, kad je džabe i sirće slatko je. To će da se si, evo te. A hvalit ćemo Vučića sve vreme, obojica. Tako da ovo, kažem, ljudi, uzmite semenke, kokice, suncokret i uživajte u ovoj zabavi za milione, jer ovo je tragično koliko je smešno i koliko je providno i prosto uživam kada vidim Vučićevu facu, kada onako on kaže... Ako to malo gledate psihološki, vidjet ćete da li se to govori istina ili ne. Znači, to je istina. A Belivuk što kaže, naravno, to nije istina. A sve je to u stvari istina. Jedan isti klan. To je sve istina. Isti klan. Svi, pa da. Isti klan. Svi se znaju, svi se druže. Svi su isto jak i priči. I mi o čemu ekipi. Mi pričamo? Pričamo o tome da prisustvujemo njihovom međusobnom klanju, a da i dalje nema. A ja se zaista, znaš, par puta potrudio i u ovoj emisiji i u kolumnama da ih izazovem da reaguju onako kako su nekad reagovali. Nema reakcije još uvek. Ne, sad su na ovome, povodcu dovoljno. Još uvek su na povodcu, mada su počeli sa vređanjem pa, naših... Pa bio je Darko Glišić čuveni, mislim, koji se zadužen da vređa je utarak po novinarima. Našu da, kuću su vređali, pa da, to i Vukašina Obradovića da, i tako Vukašina, dalje. Vukašina, tako da polako, ili oni malo po malo puste, da se ne vidi, da se prosto ne primeti ono što čega nema ni u ovoj emisiji, da. A to je sporazum energetski s Kosovom, da. Po kome će sever to Kosova... To treba da se završi. Pa to je gotova stvar! Pa jeste gotova, ali nije zvanično, pa zato ni u... Pa to je gotova stvar, ali, Nenade! Marko, ali... Zato gledamo ovo! Ali šta je još gotovije od te stvari? Šta je? Pa ne, ništa, ja... Ajde, okej, okay, čekaj, da. Pa stare, pa čiste ti gradonačelnik. Je. Što meni, brate? Pa ti, ja ne živim više tu. Ja, i ti nisi, i ti brate, mi ja pobeže. Sam, meni se ispunio san da ne budem u Beogradu kada gospodin tačno. Šupić postaje... E sad, ako hoćeš da mi pokažemo deo naše nove normalnosti, da mi sada nađemo prikladniji nadimak za Šupića gradonačelnika, pa ne bude Šapica. To je onako, nekako... Prvo, Šupić nije ništa, prvo to nije nadimak, to je zebancija s prezimenom. A da, kao što sam ja bio kuračin u njegovoj da, interpretaciji. Da, brate, znači ono... Nemoj... Ali Šapica mi je nekako karakterno ide sa njim. Pe, možda bez ša. Ovo je... Šapica, a? Šapica. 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 Šapica, gradonačelnik Beograda. Okay. Beograđani, uskliknite s ljubavlju. Izađite na balkone. Šapica. Pozdravite novog gradonačelnika. Šapicu. Koji hoće od vas da napravi grad šampiona. Šapica, šapica šampion. Šapica šampion samo za vaše oči. Da ću se jednako boriti za interese svih Beograđana i da je moja obaveza da budem pravedan gradonačelnik bez obzira na bilo čiju političku, nacionalnu ili neku drugu pripadnost. Ja ću to obećavam i biti. Pokušat ću sve da učinim da ovaj grad na kraju pobedi, bude bolji, lepši i jači. I siguran sam da će tako biti. Bez obzira možda i na eventualnu ličnu političku cenu koju mogu u tom periodu da platim. Taj rizik sam unapred spreman. Na taj rizik sam unapred spreman i svesno sam na njega pristao. Nemam problem ni sa dužinom mandata, vidim da se i o tome u poslednjem periodu dosta priča. U ovom poslu se vreme ne računa minutima, satima, danima ili mesecima, nego onim što čovek uradi i ostavi za sebe. Nego evrima.
U ovom poslu se vreme računa evrima i dolarima. To dobro znamo. Šapica je prvo naš... ja moram da priznam da mi se sviđa njegovo čitanje. Njegovo čitanje podsjetilo me na ranu osnovnu. Na one devojčice koje kada napišu zadatak i onda dobiju, ali vidiš, dobar zadatak, i onda dobiju nalog da ustanu i da pročitaju svoj rad. Pismeni rad. Tako je. E, Šapica je pročitao svoj pismeni rad na tom nivou. Znači, onako, znaš, krene rečenicu pa se vrati. I tako to mi je bilo jako, jako simpatično. I meni je, znaš, drago zbog Beograđana. Ono, baš mi je drago zbog vas. Tek meni. Znači, to je stvarno... Ja sam, Mare, ja sam u svojoj biografiji... Šta? Moja biografija nekako deluje... Imaš dve tužbe šapicine. Da, ali deluje mi normalnije zato što sam ja izbjegao i vlast... Vesića i vlast Šapice. Ovo drugo, veruj mi da je veća stvar, jer Šapicinih 6 meseci, ili koliko će da ima, tu sam te čekao, će da bude, brate, znači, u roku od 2 meseca Beograđani će na Gorana Vesića gledati kao na neku lepu uspomenu. Kao neku lepu TikTok uspomenu, razumeš? Jer Šapica, kad krene... On ne može bude simpatičan nikak. Ko? Šapica. Šapica. Kako? Pa već je simpatična pica. Evo, to je ekstra. Si vidi kako je. Baš smo govorili. Ne, gost. Jeli, gost. A, gost. Šapica, a? Dobar. Nije, gost, brate, ne može se oporaviti. Gost, evo, goste. Ej, malo, gost. Ej, šapica. Šapica, a? Šapica. Dobar nadimak za gradonačelnika. Šapica, evo, smes. Znaš, smes je... Ali njemu nije dobro. Ne može se oporaviti, brate, od onog ludaka. Od drugog ludaka. Jebote! Od onog drugog je. E, molite, pusti kosu kad bude razgovor sa njim, pa samo ovako da čečka. Oću, oću. Taman sam je kratio. Taman sam je kratio u njegov svoj fazon. E, sad sam samo teo da ti kažem. Kad si spomenuo taj oročeni mandat, a vidim i on ga je pomenuo, govor tela Šapice. Krenuo da kleči, šta? Ne, meni deluje kao da nam poručuje hoćete izbore, malo sutra ćete ih dobiti. Pa dobro. Ja mislim da je to neki dogovor, ali vidi, Šapica je... Dogovor postoji između Đilasa i Vučića. Šapica je ostvario svoj dečački san. Jeste, postoje gradonačelnik. Postoje gradonačelnik, znači... I ne to, nego on je uspeo da zezne jednog Vesića da postane gradonačelnik. I moramo da priznamo, respekt i za onog s kojim je pravio deal. I sam je Šapica... rekao... Da neće snima nikada ništa. Ne to. Sam je Šapica rekao. Kako, zamislite da sam ja bio sam na drugoj strani, koliko bi onda, to jest da nije bio sa SNS-om, koliko bi onda SNS bio tek slab, razumeš? Ovako, pošto se prodao... Znaš, možda će... Otkud znam? Mi smo računali da možda Šapica i neko koji je u trojanskom konju. Ma kakvi, brate? Nije. Ma on može samo sam sebi bude trojanski konj. Da? Pa da, pa vidiš da on gazi preko svega samo da ostvari svoju... Sreća naša, pa mu nije ambicija da postane premijer. To nam je... To je dobra okolnost. I eto, došli smo do tog detalja, do tog čuvenog TV dvoboja koji je bio u ponedeljak kod Ljubice Gojgić. Ni to nisam gledao. E, dobro, ja sam gledao. Pa znam ko će gledao mesto mene. I nisam mogao, majke. Izabrao sam 2 od 3, a objasniću zašto treći deo nije u prilogu, 2 od 3 dela tog razgovora koji... I u stvari po meni suština onoga što se gledalo i videlo u ponedeljak. Ja sam ovde pre svega da bi pokazao, dokazao i ogolio koliko je Savo Manojlović jedan veliki lažov i koliko je zapravo prevarant jedan. Da ne koristim neke stvari koje su, da ne koristim reči koje je uvredljive, ja bih rekao još gore. Rekao bi seoska varalica, zapravo. To je nešto što bi najbolje opisalo. Ne, dopustite samo. Dopustite samo. Dobro, dopuštam, nego sam razočarana. Očekivala sam da će ovo biti zaista dijalog. Ne, ne.
Ti si otišao iz svoje zemlje, prodao si imovinu u Prištini, uzeo pare za imovinu i došao u Beograd nama da soliš pamet. I samo jednu stvar želim da kažem. Pa još jednu stvar želim da kažem. Pa ne možeš da mi soliš pamet, jednu stvar prodao, što nisi branio ovdje? Pa vi ste izdali kofer. Još jednu stvar želim da kažem. Pa vi ste ga izdali. Još jednu stvar želim da kažem. Dok sam ja branio mostove svog ognjišta u Beogradu, još jednu stvar. Rekao da padne bomba. Ovo je zbrisao. Prodao je lovu i došao u Beograd. Došao je jednu stvar želim da kažem. A pro ovoga, odgovorit ću vam na pitanje. Hoćete vam odgovoriti na pitanje? Kada sam otišao iz Prištine, imao sam 13 godina, ja i dan danas nisam prodao imovinu i da, Kosovo je Srbija. Evo vidjeli smo da je imovina prodata. Prvo, da pustim kosu ne vredi, zato što nam nije ista frizura. On ima Ramonu. Njemu je stepenasta. Drugo, njemu, brate, frizer je uradio ovo da on urla, dere se, trese se, vitla rukama, baca se na sagovornika, a njemu frizura stoji, brate, elementarno. Onako, znači, svaka čast za ono ko mu pravi frizuru. Šte? Ja kad dođem ovde, kad mi prave frizuru, kažeš oni koliko žene? Ne, koriste neki beli prah da je napravio. Ve, vi. Znaš? Pa kako vi? Ovo je klošarski skroz, brate. E, a meni kao neki beli prah, ja se nadam da samo nije to taj beli prah koji ovaj voli da... Pa to je, brate, šta? Ko ti ga stavljaju na glavu? Ba da. To je perut, brate, zajebavaju. Ma nije, bre, prah, beli, bre, puder, ovako se stavlja. E, možda su i njemu stavili onaj njegov prah koji on... Možda! Pa to ti kažem. Ovaj, da li taj njegov prah, očigledno, nema nikakve veze više s njegovim ponašanjem? To tako ide u životu. Kada priteruješ jebiga, počneš da se ponašaš. Prvo, on se dernjao toliko. Ja ne znam da li se on dernjao toliko ili su mu pojačali regler, ali mislim da se drao tako sa namerom da ga vata i ovaj, Savina bubica i njegova bubica. I ja, znaš, ono, evo, iz ovog jednog kratkog... Prvo, pročito sa Siže ovaj, na Danasu. Razgovora i video sam da je to bilo jedno opšte vređanje. Pa nije bilo, ako kažeš opšte vređanje, mogu ljudi da pomisle da je Sava vređao njega. Ne, jednostrano opšte jednostrano, vređanje. Jednostrano opšte vređanje. Zato sam pustio prvi deo. Znači, isključivo... Znači, samo je vređao. Vređanje, brate, sagovornika. Drugi deo, koji je veoma zanimljiv, je njegova odbrana Srbije od NATO bombardovanja. Da, dravom se dere, brate. Ove, da je branio je nam... mostove. Pa jeste, bio je skakao po mostovima. Čekaj, znajući mare, da ih brate. Neće bombardovati. Ali, a vi ste prodali ovaj Kosovo. Ljubica Gojgić, kad sam slušao drugi put, Ljubica Gojgić mu u jednom trenutku, kad je on 75. put rekao kako je on branio ognjište svoje u Beogradu, Ljubica je rekla, pa bolje ste branili u Prištini. Znaš, odgovorila mu. Mislim to je, da to je ni Ljubica, ni Savo nisu dorasli takvom treningu i takvim pripremama, naravno, višegodišnjim, kakve je imao Žeks. Tako da, nemoj da se neko zajebe sljedeći put. Znate šta vas čeka. To nema, je, tu nema dijaloga. Tu nema dijaloga. Tu jedino razumeš da se nađe neko đubre, evo ja, na primjer, bih mogao, da dođemo se pičkaramo, brate, Žeks i ja, onako neprekinu. On mene, ja njega. Jer ja nemam, znaš, Savo ima ovaj, političke, viš što me gleda, Savo ima političke ambicije, on mora bude fin i dobar. Ja mene, jebe mi se savršeno. Mogu da idem sa Žeksom na duel. Samo neku Ljubice Gojgić, ona mi jednom nešto se naljutila na mene, morali bi kod nekog drugog. Kod mene. Ne, mogli bismo, brate, i kod ove, kako se zove, ovaj, shit, tweet. Shit, hit, shit. Mogli bismo, gdje god, brate, ja bi mogao sa njim da izađem na kraj. E, a drugi... Ja bi se ja tako dravo i naš ono, jebe ti mater, dobro bi pičko. I onda bi krenulo pesničenje, razumeš? To bi bio hit, brate, televizijski. Ostao sam dužan za taj treći deo, samo još ovaj drugi deo da objasnim. On je toliko napadao Savu da je Sava prodao imovinu, a Savo je objasnio da je imao 13 godina kada je otišao za Kosovo. Pa jasno je sve. Znači, Savo je verovatno uticao na odluku svojih roditelja da odu sa Kosovo, kao što je i ovaj... Što kaže ludi, što kaže Bora Konj, ko što je u semaforu GTA bitan, tako je bio i Savo važan prilikom donošenja te odluke. I da Savo nije, ovaj, ipak porodica nije prodala imanje, Savo je odgovorio ono što je Željko Mitrović
verovatno najviše poludio, to je da je Kosovo deo Srbije. E, ono nije što to, mislim, je ludak, nije... E, ono što je pitao ga na početku, da li je Kosovo Srbije, pa mu je Sava odgovorio. Ono što je najodvratnije u celoj ovoj priči, ali toliko je odvratno da ja prosto, dragi gledalci, nismo imali... jednostavno nismo hteli da vas toliko gadimo da tu odvratnost još jednom imate priliku da čujete, a to je da je Željko Mitrović rekao da mu je Oliver Ivanović bio prijatelj. Znači, to je toliko odvratno, toliko je... Ja nemam reći da upotrebim to da neko tako nešto izjavi, a vi da ga čujete. Ja znam, očekujete jebote od Jacksa, mislim, ono... To stvarno nisam očekivao. Nisi očekivao? Nisam očekivao da kaže da mu je Oliver Ivanović prijatelj. Ja vidiš koliko sam se ja... Znači, ako mu je Oliver Ivanović prijatelj, kakav li je ono tek prema neprijateljima? Bio, da, kakav je ono prema neprijateljima bio. Dakle, Nova novine, poslednji pozdrav Drčeli, svakako vest protekle nedelje u ovim novinama. Jedna čitateljka, to je gledateljka, dobro zao, mi je me zamolila da maznem i maznuću, eto, ovaj broj. Šta me gledaš tako? Sa ovom karikaturom, da. Pa da, sa karikaturom, da je Vučić prokazuje šapicu kao srednji prst. To je sve u redu. Uzet ću ti danas ovaj od utorka, ako nije problem, a? Ma uzmi slobodno. Danas je, ono što je zanimljivo, to je da mene zanima... Ova treća osoba na zajedničkoj fotografiji, ako vidite, treća osoba na ovoj slici, nje nema, ona se povukla, a sigurno je deo te priče. Ko je to? Pa to je bivša žena Baneta Ivkovića, Biljana Ivković. Ona je bila ozbiljna. TV dueli su izumrli u Vučićevoj Srbiji, što je tačno i videli smo na osnovu ovoga što se dešava. Video sam još jedan zanimljiv naslov u Danasu. A, da, to je Nenad Čanak u Ukrajini. Nenad je gostovao na N1 i eto, malo ćemo da vidimo da li bi bilo u redu da Nenad Čanak dođe kod nas možda. E, vidiš, ovde, ali, ima ovde imaš u Danasu na 9. strani jučerašnjeg Danasa, ode i Stojan, da, tvoja da, kolumna. I posle, pored nje i Čitulja, poslednji pozdrav Stojanu Drčeliću, glavnom i odgovornom uredniku Dnevnog lista Nova, koleginici i kolege iz redakcije Danasa. Dakle, sami sebi praktično izjavljujemo saučešće. I počeli smo mnogo da se družimo po... Po staranama. To nikako nije dobar znak, ali to je sve ali, eto, deo novo normalno. Mi smo tu, dok smo na nogama. I nismo na nogama, nego sedimo, brate. Da, pa dobro, to se tako kaže. Ustavimo noge, urasnu nam nokti. Ali do kraja jula ćemo biti sa vama. Aha, rešio si da objaviš to? Pa da, pa eto, pitaju ljudi. Mi ćemo sa vama do kraja jula. A čekaj, već od početka septembra ponovo da, sa vama. Da, tako da možda čak i... sve. Da, možda čak ovaj najzanimljiviji period u avgustu. Neće, prespavat će. Brate, moramo i mi nekad da iskuliramo, jebate, šta? Tako da idemo na džingl i Savo Manojlović ulazi u studiju. Dobar, loš, zao! Poštovana publiko, dan posle terora na radioteleviziji Vojvodine, malo uživanja, spa centar, dobar, loš, zao, ugostio je Savu Manojlovića, iskreni, promeni, dobrodošao. Bolje vas našao. Jel si sve u redu? Jeste. Jel ti milo i fino? Apsolutno. Ali mogu ti reći da dok si sedeo, kad si došao, prvo si kasnio malo, uslovno sam na prvi deo emisije. Istina. Dobro. Ali dok si sedeo, ja sam do ovde osetio i dalje, da i dalje nosiš tu negativnu energiju koju je Željko Mitrović izbacao po tebi. I mene pre svega zanima kako se osjećaš u ovom trenutku. Pa dobro, ja sam inače ranije spremao za takve situacije. Svojevremeno sam volontirao u Drajzerovo i tako da... Ne mi da pričaš. Pa čekaj, mislim, prvo mnogo imaš si... Imaš sveću iskustva, ono... Pa da, pa šta, kako i šta, i šta u ovakve situacije, maj, molim te, šta u Drajzerovo? Krkom mu, brate, da se smiri, razumeš? Pa šalim se, eto, videli su gledaoci ono što meni je negde kao bilo bitno. Ja mislim da su stvarno mogli ljudi da vide kako izgleda i kome treba da se dodeli nacionalna frekvencija. Ključno pitanje je da li biste takvom čoveku dali da brine o vašoj deci. Ako ne biste dali,
znajte da ste mu u stvari već dali, odnosno daćete mu ako se obnovi nacionalna frekvencija. Da li misliš da je tvoja poruka, odnosno da je ovaj... Da, išao je na Pinku. Da li misliš zaista da ekipa koja gleda Pink, a sad ćemo vidjeti što sve gledaju na Pinku, da li misliš da si dopro do njih ili si ih prosto nervirao, a oni su onako svršavali gledajući gazdu kako urla na tebe i vređa te sve vreme, kao što gledaju svaki dan u Zadruzi? Ne samo u Zadruzi, nego u svim drugim programima. On je primenio, kako bih rekao, kreativni koncept svoje televizije na tebi. Pa dobro, imali smo dva koncepta. I ja mislim da je super bilo da su konačno građani mogli to da vide. Ono što je dobra stvar, to je prenošeno preko nacionalne frekvencije. Sad to možemo pričamo konceptualno, ali ja ne mislim da ljudi koji gledaju zaslužuju Pink. Niti mislim da ti ljudi sve to zaista vide. Ti ljudi su medijski izolovani. To je nešto što potpunosti moramo da shvatimo. Ja za ovih, koliko je prošlo od jučerašnjeg duela, nisam imao niti jedan negativan komentar na... Jesi namestio? Ne, samo cepi, samo cepi. Nisam vidio niti jedan negativan komentar, na primjer, na društvenim mrežama, da je došao, koja smatra da je ono što je Željko Mitrović radio, normalna osoba, a da to nije došlo od nekog, recimo, botovskog profila koji samo retvituje Željka Mitrovića. Koliko Željko Mitrović ima botova, Mare? Ti to ne možeš da zamisliš. Da, pa ludi. Ili da je neko ko retvituje apsolutno, recimo, narodne poslanike Srpske radikalne stranke. Ali nisam vidio ni jedan profil koji se čak bavi nekim drugim temama. Nije bitno da li ljudi smatraju, niti mislim ja treba da komentarišem svoje učešće, ali kako smatraju kako sam se ja ponašao, nego niko ne smatra da je to bilo normalno. Ja ne verujem čak ni bilo koliko gleda Zadrugu može misliti da je ono normalno. I sve vreme ja sam iskreno u tom studiju osjećao to, zaista mogu da kažem, nisam osjećao ni bes, ja sam osjećao iskreno sažaljenje. Da, iskreno i ljudsko. Tebi je žao. Iskreno sažaljenje, zaista i to se videlo. Tema gospodinu Žeksu. Da je čovek koji ne kontroliše sebe. Mislim, ja stvarno ne znam, ali ne znam koliko je to delovalo na televiziji, ali pošto su i neki snimali, njemu izbijala pena na ustima. Nije se kontrolisao. Videlo se da njega iritiraju i da on uvrede iznosi kad se spomene Oliver Ivanović. On duboko u sebi, dakle, ja sam siguran, kao svaki zločinac ima, to je Dostojevski objašnjavao u Zločinu i kazni. Znači, svaki zločinac njega stigne to, nije to tako. I on negde zna duboko u sebi da to što radi nije normalno. I osjećalo se, mislim, vi kad gledate tog čoveka, kako kažem, nije to nešto što može vas uvrediti. To je kao sada na ulici. Ja ne želim sada da vređam ni jednu grupu koja ima određene probleme, pa da pravi malo sprdačinu, iako je ovo humoristička emisija, ali zaista ne želim da poredim niti sa nekim koji ima... Kao da si, na primjer, naletao na Simu Spasića. Pa vidi, posle Željkovog sinoćnog nastupa, ja da sam Sima Spasić, ja bi umjesto tebe i mene katapultirao u Vasionu, što on kaže... Ja bih katapultirao Željka Mitrovića zbog ono što je rekao da su Srbi koji su otišli sa Kosova, izdali Kosovo, izdali ognjište i tako dalje. Pošto Sima Spasić inače meni konstantno piše. Njemu je Vučić dao moj broj telefona i on mi konstantno piše. Znači, mogu vam pokažem... Čekaj, ti hoćeš da kažeš da naš predsjednik korespondira neposredno sa budalama kao što je Sima Spasić? Pa, da li korespondira direktno ili preko posrednika... Rekao je tamo, ali stani, pa jel korespondira direktno sa Mitrovićem? Misliš da korespondira? Da. Pa, ja moram da kažem, ja sam prošle nedelje to napisao. Napad. Jednom nedeljnom sastanak na kojem planiraju i Beba Popović. Da li smo sigurni da je Željko Mitrović uopšte vlasnik Pinka? Pa to što je rekao prošli put... Stupar. Da. I to je veoma... Isto kao što je bilo pitanje... Izvini, super stvar. Ti kada počela juče ponedeljak emisija i sada kao da Željko Mitrović poentira odmah na početku, kazao je kako je... Evo, mi se nalazimo u Peconi ovoj kući. Ovo je televizija Happy koja je vlasnik Peconi. I naš... Nekada, isto naš gost, Igor Avžner,
pošalje ovaj ovu pošalje mi poruku u sred razgovora i kaže kako bre Peconi vlasnik Pinka kada je Happy-a, kada je vlasnik firme koja je vlasnik Happy-a izvesna Vladana Ćirović. Tako piše. Mi da li ti, si, to sad ne znam tema. Ne, to ću ti samo. Da li si se, ti znaš ko je vlasnik da li si se ti, mi smo dakle gledali agresiju prema tebi preko televizije. To ja nisam. Ja, da, samo, ja zaista nisam mogu, brate, zaista. Pogledao sam siže i iskapirao sam šta je bilo. Ali jedno je gledati na televiziji, a drugo je kad je on neposredno pored tebe i kad te pipa rukama, evo ovako kao ja. Meni je, da li si... Da li si pravo, se, ne, da li ne, ne, da se pravo. Nego, da se osjetio, pošto on iz njega izbija, razumeš ono, jesi se malo podiguje. Čekaj. Postavljamo jako ozbiljno pitanje. Ne znam, ja sam rekao prijateljima jednu rečenicu. Ne znam koliko je za emisiju, da kažem. Sve za emisiju, šta ti je? Stvarno imam osjećaj kao da se sprdamo sa duboko... Ono što inače hoću da kažem... Mentalno retardiranom osobom. Pa ne želim sad da vređam. Ne, retardiranom, ali oštećeno. Ponašanje je, mislim, sad kao stvarno možemo pravimo, ali ja iskreno osjećam sažaljenje. Ali nije, brate, sprdnja. Duhovito, ja ću eto ekskluzivne vesti, ovo snimamo u utorak, emituje se u sredu, dakle sutra ću podneti ekskluzivna vesti je zahtev, to jest predlog sudu da po službenoj dužnosti delimično ili u potpunosti oduzme poslovnu sposobnost i Željku Mitroviću i Milomiru Mariću. To može da se uradi kada osobe mogu da naštete svojim interesima. Dakle, ako mogu da povrede prava, nisu sposobni da se staraju o sebi i da im se postave staratelji, kao dokaz ja ću dostaviti tu emisiju, a za Milomira Marića mogu bilo koju emisiju njegovu da podvode. Ono što sam teo da te pitam, znači, ta agresija koja je vrlo često u realitijima nameštena i fake, pa da li si se ti osetio jednog trenutka ugroženim fizički ili na bilo koji drugi način? To je moje pitanje. Znači, da li si osetio jednog trenutka da možeš da ga izazoveš do te mere da on pređe granicu, ne u emisiji, nego možda u pauzi ili posle emisije? Ne, ali moja dva prijatelja i saradnika iz Kreni promeni, oni su onda bili došli kad se završavala emisija i bili su onako da li će do nečega doći i da li će on poludeti pa se iznervirati. Kako je izgledalo kad se završilo? Dajte neke detalje kada s kamere pa nisu... Kad je počelo, stvarno je normalno izgledalo. Mi se pozdravili na početku. I on je, ono, ušli smo kao zdravo. Nismo tu nešto previše seli. Ljubica je rekla, on stvarno normalno ponašao, davao je vizit karte. Posle toga je se pokazalo zašto mu je... On je i meni tražio vizit kartu. Neko je napisao na Twitteru da je hteo da crta linije. A, za Lajneka. Pa je to bilo i pričao. Ljubica je profesionalno rekla, eto, očekujem da će sve biti u redu, da kao nećemo upadati u reč i bilo je kao sve da, saglasni. I onda je to onako počelo, ali moram da vam kažem jednu ekskluzivnu informaciju. To je to, nismo nikom rekli i neću objaviti pre ove emisije. Mi smo sve vreme imali izvesnu dojavu iz njegovog okruženja da će oni sve učiniti da pokušaju da me iznerviraju i da će njihova taktika biti da krenu da me vređaju kako bi odgovorio na isti način. Bilo spominjanjem njegove porodice. Željko Mitrović je toliko bezobrazan bio u tom razgovoru. I toliko ga je navukao u jednom trenutku, ali nije uspeo da ga navuče. Navlačio ga je, pardon, a nije ga navukao. Kada je rekao, moja deca su morala da idu da brane zemlju, a ti si pobegao sa Kosova. On je sve vreme hteo da to uđe u porodični dom. Pa da njemu onda kaže... Da kaže Savo kao dada tvoje dete koje gazi po Beogradu, Savo je tu iskulirao i nije mu dao. Mi smo tu, to jeste neka taktika, pošto predsednik Vučić recimo ne sme da izađe na TV duel i on voli da se postavlja iznad situacije tako što pusti, da kažemo, a je figurativno rečeno, prasiće da na protivnike, pa onda trebaju da se valjaju u blatu. Ovo je zapravo bio duel sa Vučićem. Tako je. On hoće da drugi uđu u tu matricu vređanja i onda on izađe tugaljivo na
konferenciju i krene da se snebiva i da kaže, znate, mene stalno vređa, ja nikad nikom nisam rekao to što ja dajem Simi Spasiću brojeve telefona da maltretira ljude, ili Željko Mitrović, Dragan Juvačićević maltretiraju. Čekaj, ja sam iznad situacije, ali ja sam želeo, naša taktika je bila, da ljudi, da Vučić ne bude izvan te situacije, nego da ljudi kroz Mitrovića vide ogledalo u stvari Aleksandra Vučića. A da, rekao je ovaj da je, Željko Mitrović je izjavio da je Aleksandar Vučić najveći vladar Srbije u istoriji Srbije. Pa ja predlažem, pošto ima ono često da se devojke valjaju u blatu, da Dijana Hrkalović i Vučić se, pošto su imali najljubavnije... Dijana Hrkalović i Željko Mitrović, pošto su imali najljubavnije izjave prema Vučiću, da se bore i da pobedniku pripadne... I na to kao se pazi, da onako... Kao kultur, I kao to može, Željko Mitrović, pošto se žalio, to može da prenosi kao kulturni program. Da onako šiziš, jer ja zaista ne verujem da ono je taktika, dakle. Nije, bila je taktika, ali stvarno njegov osjećaj... Ja ne, malo sam pogledao, video sam one isečke na Twitteru. Ne, ali moraš da se uživiš, to hoću da kažem. I video sam, ali način na koji se on tresao, da čovjek prosto nije pre sebi trešenje nogom. Čekaj. Nije se tresao i pre, nego samo baš u studiju. U studiju se, znači on pre toga stvarno se ponašao kao normalno. A posle? Pa posle on je nastavio da priča te priče. Kad se završilo, on je nastavio tu da galami kako je on branio... Znači, nije prestalo da deluje. Branio mostove i krenuo da objašnjava... I ti otiš? Pošto je, pa ja sam ustao, ono, kao šta sad, on je galamio tu. U stvari, on je kao, jer je Ljubica osporila tu odbranu mostova, svi znamo, oni su naravno javljali, skoro je neko i objavio. Znači, postojale su dojave kad će da se ruše mostovi, kad ne. Beogradski most nijedan nije srušen. I on je tada to pozirao i bio. Naravno, ajde, koji bi normalno... Ostružnica je najniži. Da li bi čovek koji brani mostove uzeo za kuma dezertera? Mislim, to su sad privatni odnosi, možda nije u redu što zalazimo. Njemu je Vulin kum. Pričamo o ministru. Pričamo o Vulin mu je kum. A dezerter, najpoznatiji srpski dezerter. I ovaj branio mostu, eto, prosto ne ide, znači. Možda je Vulin. Gde je bio Vulin za vreme bombardova? Pa ne, on je... I on isto igrao... Ima jedna njegova izjava gde je on rekao da je on išao... On je tada bio mirotvorac. Izvini Štupan. Da je išao da se prijavi. Ali on je bio mirotvorac. Ali kao bilo je puno u njegovom vesu, pa nije bilo. Ne, on je bio mirotvorac tada i ne znam da li znate, Vulin je izašao iz jugoslovenske levice zato što su ušli u koaliciju sa Srpskom radikalnom strankom. On je smatrao nacionalističkom opcijom, fašističkom, i Vulin kao internacionalista nije želeo da ratuje, da bude tu. Nego kaže ali mi, on sada... Kaže mi samo jednu sada stvar. Sada hoće da ratuje preko tuđe. Pošto ti kaže da ti Simo Spasić stalno piše, da li si ti njemu sada napisao da mu kažeš kako je ovaj ranije kako ga je popljuvao Željko Mitrović. Ma pusti to, ali zanima šta mu piše neke gluposti, nekad su to ranije mi je predlagao, recimo, pisao mi je ranije, čak i bilo i ono gde si Kosovče moje, krenuo je što se kaže lepo. Ali posle toga je počeo ono, ne znam. I neke uvrede ili nešto. Meni par puta, ja sam čak razmišljao da prijavim. Recimo, zato što je meni u jednom momentu delovalo... Pa dobro, ali kao... Znaš šta, to sam rekao prošle nedelje, aj dve stvari. Prošle nedelje sam rekao, napao me, čim smo izašli sa onim performansom sa Majmunčićima, napao me Sima Spasić preko poruka i Željko Mitrović preko Twittera. I ja sam Željku Mitroviću i rekao, njega je to iznerviralo, da je on drugi najduhovitiji napad te nedelje, ali da je u konkurenciji su bili samo oni Simo Spasić. To je dakle prva stvar. Druga stvar, ja sam isto razmišljao da prijavim policiji jednom da Simo Spasić planira da izvede državni udar, zato što je on maltene pretio ubistvom onima koji primaju pare od stranaca i prodaju državne interese. Ja sam u onome što je on opisivao prepoznao Anu Brnabić, Zoranu Mihajlović i Aleksandra Vučića. I ti brineš za njihov život? Ja kao građanin institucije smatram da su izbori nelegitimni, ali ja ne želim nesreću nijednom čoveku. I ja sam razmišljao da se... Tako da, eto, ako tužilaštvo gleda ovo, ja molim da povede računa i da ispita Simo Spasić. Mnogo ljudi na društvenim mrežama je komentarisalo pokretanje tvoje peticije za ukidanje dozvole nacionalne frekvencije Pinku i Happy-u, kao duvanje u leđe upravo njima da sada izbiju prvi plan i da bez ikakvih problema dobiju.
I šta je u stvari pravi razlog te peticije, pokretanje te peticije? Pa dobro, ovo mi je zanimljiva teza, kao ne bi dobili da mi nismo pokrenuli peticiju, pa baš da smo pokrenuli, to bi dobili. Ali sad će neko konkuriši sa drugom televizijom. Pa će zbog nas da dobije, inače ne bi, dali. Ajde, vidio sam te komentare. Pa dobro, vidio sam. To je čak i meni stvarno... Nije baš to ono... Ja mislim da niko nije baš toliko glup. Da budem iskren. Dakle, naš mehanizam delovanja jeste kroz peticije. Ja i sad odmah da raščistim to. Ljudi kažu kao neće peticija promeni. Tačno je, peticija neće. Međutim, peticija je prva stvar i opipavanje pulsa javnosti. Znači, vi samim tim pokazujete. Druga stvar, njih očigledno te brojke bole. Oni mogu, a kažu i kad vi izađete na protest, da kažu tu je bilo, nije bilo 500 ljudi, nego 50, nije bilo 100.000 ljudi, nego 20 ljudi, kao kad su bili protesti po Srbiji. Ali kada vi izađete sa nekim brojkama, njih boli. Da ih ne boli, ne bi reagovao Željko Mitrović. Znači, očigledno ih je triggerovao. Kao što ih i povodom drugih tema triggeruje. Druga stvar, ljudi često govore kao vi samo sedite i samo peticije. Znači, mehanizam koji mi koristimo upravo jeste da se krene sa online aktivizmom, ljudi su uglavnom na mrežama, i da se to prelije u realni aktivizam. I to je rađeno, meni je fascinantno, zato što je to do sada urađeno zaista puno puta. Mi smo to uradili, i Parkić na Banovom brdu, i kad smo za Aleksandra Obradovića, i ne znam, na kraju krajeva ove najmasovniji protesti su tako generisani. Imali smo i Rio Tinto, i zahtev za informaciju, i ovaj zakon o referendumu i narodnoj inicijativi. I to toliko puta prosto funkcioniše i čak mnogi ljudi sada kod nas otvore peticije, pa i oni imaju neke male lokalne pobede. Bloku 37 smo pomagali, iako su oni stvarno sami izvojevali tu pobedu, ali su dakle koristili i peticiju i posle da pozivaju ljude. Tako da, dakle, to je taj mehanizam koji mi radimo, on daje rezultate. Naravno, nije garancija da će se nešto desiti ili neće, ali ako neko misli da je sada bilo šta to loše, ja kao pozivam, ljudi, evo, slobodno, dajte, radite to bolje, mislim. To bolje što može, dajte da krenemo. Neko je uspeo čak da zezne i Željka Mitrovića, i to u okviru onog programa zbog kojeg svi mi najviše kukamo i najviše se žalimo na televiziju Pink. Pa bih zamolio Jovanu samo da nam pusti prilog koji smo spremili za tebe, pa da zajedno prokomentarišemo. Ja ću vam sada reći nešto što će vas sve iznenaditi i šokirati. Marko Osmakčić je napustio zadrugu zbog smrti svog oca. Markov otac je preminuo u 59. godini iz, mislim, nepoznatih razloga za sada. Međutim, bizarnostima nikada kraja. Osmakčići su osmislili sve i iscenirali smrt njegovog oca Franje, kako bi ova devojka abortirala što pre. Kako se ne bi rodilo dete. Poslušajte me sada o čemu se radi. Ceo Balkan je zgrožen, ceo Balkan priča o tome. O ozbiljnoj prevari se radi. Neko je zeznuo i Željka Mitrovića. Brate, da li ti Nenade siguran da ovo nije sve namešteno? Ali apsolutno, znači, apsolutno sve od prve do poslednje stvari, jer ovaj lik toliko loše glumi. Tek ako je namešteno, onda je to razlog više da... Ja mislim da je ful namešteno. Znači, da su rekli, ajde, sad ćemo... Taj Marko, i on sumnja da je ta devojka trudna. Isto. I misli tamo negde u Cirihu sada da je to Pinkova produkcija podmetnula to da je ona trudna i tako dalje. Ne, mislim, odvratno je, bez sumnja, ovo je jedna od sitnica. Ali, znaš šta je, on je pokazao je smrtovnicu svog oca. Ništa lakše nego da žele se oštampa kod... Pa, brate, oni ne beže ni od čega jebati. Ja mislim, po voditelju i njegovoj lošoj glumi, ne znam ko je, brate. On je inače glumac, koliko ja mislim. Pa jebote. Znači, on toliko loše glumi da ti vidiš da je sve fejk. Jesi ti zbog ovoga pokrenuo? Pa ne, ovo je čak jedna od blažih stvari. Recimo, one materijale koje smo mi dobijeli,
I to su, pritom znači nije problem u realitiju, ali tamo i na Happy-u i na Pinku. Tu ima toliko, recimo, nasilja ili zlostavljanja. Ne znam, postoji slučaj... Da, mi smo puštali emisiju ono kad one bije. Čuvene one devojke Anđelije koja je bila zatočena tamo. I ona kaže, pustite me da izađem, oni je ne puštaju. I ona kreće, ja pije šampon. Znači, ona kreće u samopovređivanje. To je krivično delo. Vi nekoga držite protiv prava. Ona je pobegla iz Happy-a tako što je preskakala ogradu. To su krivična dela. Znači, Zagorka Dolovac, uspavana lepotica, bi morala da reaguje. Dakle. Oni su postavljeni iznad zakona. I Željko Mitrović je rekao da je Pink postao stil života u Srbiji. Nije Pink postao stil života u Srbiji, ali Pink jeste pokušaj da bude, i ova zadruga jeste pokušaj da bude ogledalo duše Željka Mitrovića, ali čak ni zadruga nije toliko loš. Kako gledaš na, i preći ćemo onda na tvoj politički angažman, kako gledaš na drugu stanicu Željka Mitrovića, to je Red. Red Radio, ne znam, Red TV da li postoji, ne znam, šta ima na Red TV-u? Na Red TV-u ono najgore što se desi u Zadruzi se emituje na Red TV-u. A nemoj se bavati. Najgore. Ja sam mislio da... Zato što Red Radio pušta onu muziku koju Željko Mitrović pravio sa Sky Wicklerom i uglavnom neku takvu sličnu muziku. Kad naletim, ono, povrtim, brate, u kolima, naletim na Red Radio, jer to je nekad bila Radio Laguna. Znači, znam vrlo dobro koja je frekvencija. I poslušao uvijek neka muzika, razumeš. Tako da si proučavao te druge iskreno, medije. Nisam, ono, ja ajde imam da ih reklamiram, E.ON, ali i to glavno na kompjuteru, inače televizor nemam sigurno nekih 10-15 godina. Pratim, naravno, šta se dešava. U smislu, mi imamo tim koji nam ranije i redovno pratio, sad nam izvede i izreže te najgore, dakle, stvari. Tako da ne pratim uopšte Red TV. Vidim da je on podneo kao za neku drugu frekvenciju. Ono što ja mislim super je što se tom peticijom vratilo to pitanje kulture i naučno-obrazovnog programa i to bi samo još jednom istako, to je ostalo tamo nejasno, nejasno da, u emisiji. Stvar je vrlo jasna. Ljudi mogu da odu na sajt REM-a, vide podzakonske akte, uzmu ili ajde mogu da objavim u sredu uveče, znači sad kad se emituje ova emisija. Dakle, taj isečak jasno stoji, opšti pružalac medijske usluge mora da ima informativni, kulturno-umetnički, naučno-obrazovni, dečiji i dokumentarni program. Ne navodi se procenti se navode samo za informativni. Ono što je Mitrović pisao i ja sam ga pitao... Odakle njemu ideja to da 20... Ja sam ga pisao, nek mi pokaže taj član zakona. On je mahao sa onih 5 zakona što je doneo, a prosto to je bila, da kažemo, ajde ono... Predstava, znači jasno stoji izveštaj REM-a, kaže, dakle, stručne službe REM-a, kaže, oni nisu ispunili obaveze iz elaborata i nemaju kulturno-umetnički program, što znači da ne ispunjavaju suštinski uslove za dozvolu. Dakle, to kaže stručna služba REM-a, ne kao Savo Manojlović kreni promeni uzus. Da ti predložim, ako hoćeš, pošto je Magreće Kutak uglavnom politički, pa da onda ostavimo tu da pričamo o Savinim ambicijama i delatima. Htio sam samo da ga pitam kako mu skoro tri mesece je prošlo od sastanka Đilas-Vučić. Pa me zanima kako ti deluju rezultati tog sastanka sad. Skoro tri meseca je prošlo. Pa ajde, to ne znam, to iskreno ne bih komentarisao. Nemam neku... ono što se kaže, ajde, treba videti neke rezultate toga, ali nemam neko... Da kažem, ne znam šta bih rekao, ajde. Kako ne znaš šta bih rekao? Da budem. Da li osjećaš da se smirila? Nije, osjećam da se da je atmosfera bila totalno pala. Ja ono što ja iskreno vidim. I meni su u tom smislu smešne priče. Kažu kao kreni, promeni i mi tu smo da ispumpamo energiju. Kao kakvu energiju pre nego što smo krenuli ovo da radimo. Energija nije postojala. I pogotovo mi smešno kreću, ja pišu tako neki koji se bave. Oni nikad ono, oni 10 ljudi sakupili kad su ušli, 10 ljudi su bili kad uđu u toalet na Železničkoj da piške. Dakle, oni su se našli, dogovorili su se navodno... Mislim, ono što ja vidim jeste da je pala bilo kakva energija, to je kao nešto što definitivno stoji. Smirile su se političke tenzije? Apsolutno. Došlo je do neke sada legitimizacije i međusobnih, pa ako mene pitaš, ja ne mislim, kako kažem, tenzije mislim da treba da postoje u skladu sa
sa društvenom harmonijom. Ja mislim da nema društvene harmonije. Da je neko napravio da je društvo podeljeno, da je za sebe odsekao jednu većinu. I ovo, mi smo videli kako deluje, dakle, sudar ta dva dela društva koja na silu pokušavaju da se stalnim podelama razdvoje. Znači, mi kad god treba rešimo neko pitanje, neko nas deli po nekoj opciji. 5 meseci traje rat u Ukrajini, odnosno invazija na Ukrajinu Rusije. A ovde imamo, dakle, jednu plutajuću tezu da je Vučić obećao sankcije Rusima i rješenje Kosova, a da za uzvrat će da dobije vlast i, naravno, put Srbije ka Evropskoj uniji. Kako se tebi čini ta fantazmagorija? Da li je to realno i kako ti se dopada u krajnjoj liniji? Pazi, ja kao svaki prosječan Srbin obožavam da o ovakvim temama raspravljam, razglabam, naroče tu u kafani. A u ti je to. Ali ovde mogu se ponaša pa da u kafani, ali ono što ja moram priznam da se ispostavilo, da mi stvarno svi pričaju, svi sve znaju i ja i vi sigurno imate puno prijatelja koji tačno znaju da će se nešto desiti. Najave su bile, i to je negde bilo što i meni delovalo logično, da će nakon izbora neko navodno da natera... Čekaj, treba udariti pa veliku Trnovcu prvo da se završe izbori, pa će onda biti nakon izbora. Sutra su ugrili izbori opet u Trnovcu. Tako je to kao kad će se desiti. Stalno se nešto nagoveštava, stalno ga navodno pritiskaju, a ništa se nešto ne dešava. Sad, kakve su tu muljaže, ja ne znam, ne mogu da dajem ono prognoze, ali ono što mi se kao provereno čini, meni se čini da se veliki Trnovac namerno ponavlja kako bi se odložila ta odluka vezana i čeka se. To je recimo, eto, neko moje... I pritom da budemo, oni optužuju opoziciju, da je opozicija tražila takve uslove izborne, da sada ovi zloupotrebljavaju. A u stvari to je fajt između SPS-a i... Ajmo na pitanje sa Twittera, pa ćemo da se nadovezujemo na ove teme. Daj nam Jovana pitanje sa Twittera, molim te. E, Marina, naša drugarica, kome često da izvuče nešto iz naše emisije, pa da objavi. Kaže, mene interesuje kako je Savo uspio da se iskulira da ne odala mi jednu vaspitno popravnu šamarčinu Mitroviću i vrati ga na fabrička podešavanja. Molim za recept, mnogima je potreban. Ovo su svi pitali, ali to stvarno već obrazložio. Obrazložio, pa iskreno jedina emocija koju sam osjećao je bila duboko sažaljenje. Znači, bilo čega. Čak i ono što su ljudi komentarisali kao fizički kontakt kad me je hvatio za ruku i to je, on je delao kao čovek koji ne vlada sobom. Znači, onako jedno jako mučna atmosfera. Meni je stvarno bilo, ajde... Pa dobro, ajde, glupo. Kaži slovo. Stvarno, kad me dotakao kao leš koji hoda, da me... Ceo je delovao kao totalno pogubljen. Ne znam kako da... Kako da me situacija je bila nadrealna. Da, ali i on je nadrealna ličnost. Mislim, i stvarno, bez želja da se ovim sprdam. Znači, iskreno, ja ono kao... Zamisli, kaže kao da ga je živi leš, da ga je dotakao. Mislim, ne želim sad... Kako je to? Šta? Pa nije spravnja jedna. To je horor. Zaista je činjenica. Ozbiljno je bilo ono kao duboko... Ne smijem se. Recimo, ono što je stvarno mene kao... Što sam stvarno kao... Tu sam mislio da nema granice. Ja sam kao... I vidi se kod njega da ono... Da ima neke unutrašnje demone. Ali recimo, tad mi je ono stvarno delovala nadrealna situacija kad je rekao da je Oliver Ivanović njegov prijatelj. Ja provereno znam da, jednostavno, nisu prijatelji i ja ne optužujem Željka Mitrovića sada kao on je učestvovao, nije učestvovao, ali on je čovek koji je ubijen nakon toga, on je učestvovao u njegovom progonu. Ne moram ja da dovodim te dve situacije u uzročno-posledičnoj vezi, ali ono, pročitala je Ljubica Gojgić, znači ja sam bio spremio isto delove, dakle, tog spota. To je toliko monstruozno. Ja to ne bih želao nikome, znači, bez obzira na bilo kakve političke razlike. To nikada više u Srbiji ne sme da se desi. I moment to u Srbiji ljudi ne znaju, ali eto, ja volim da ističem slučaj Vanje Ćalović u Crnoj Gori. To je najhrabrija, volim da kažem, žena na Balkanu. Dakle, ona je godinama se borila protiv korumpiranog Mila Đukanovića.
Ja sam očekivao, recimo, da će Željko Mitrović reći ne, nemam ja veze sa time. Ja sam samo prenosio vesti. On je mrtav hladan izgovorio, to je ona, i onda je izrekao tu da kažemo, laž koja je pokušavala da se pripiše njoj, i to je delovalo kao čovek bez onako... Saverovatno i on ima trunke ljudskosti u sebi, ali ona duboko ubijena. Znači, to je delovalo totalno onako nadrealno i jedno, mislim, čak ni više gađanje nije moglo da dopre. Mislim, ono kao stvarno ne znam šta kaže. Mnogo će da štuca, a verovatno mu za sve pare. Njemu ne treba mnogo, verovatno, tako da... Šta? Si se nešto uplašio? Pa daj, brate, čovječe, viš da čovjeku treba pomoć. Pa da li neće pomoć? To je problem. Ja odustajem od svog duela sa njim. Dobro. Pa ne, neću da me pipa živi leš. Idemo mi na Magarećih utrka, dragi gledalci. 215. izdanje, dobar loš zao, Savo Manojlović sa nama, Magareći kutak. Ova rečenica, ova poruka koju je Vučić, koju ćemo sada čuti, možda vremenski ne bi trebalo da bude, jer je rečena tačno pre nedelju dana, ali toliko je glupa, toliko je nebulozna da smo prosto morali da je vidimo i da je još jedno si zajedno prokomentarišeno. Znam ja neke koji su u mnogo lošijoj poziciji, baš ih briga. Kad će na more da idu iz nekih drugih zemalja? To je glavna briga. Samo vi na more. Samo vi na more. Pa će se kupati zimi. Samo ne znam u kojoj, hladnoj ili toploj vodi. Ja više od nedelju dana pokušavam da nađem ugao iz kog ću da napišem kolumnu o ovome. Uspeo. To je kao... Bravo, jebate. Jer ne, da, ali ne. Ja ovde... Reci ti. To možete da se pisanje kolumne ovome je kao ono Beketovsko delo, kao teatar apsurda. Ono nepovezane rečenice i nešto. Pa dobro, mislim... Ali zavisno je nepovezano. On igra tu neku ulogu, pošto građanima ne može da da... Dakle, da pristojan život. On voli da se onda solidariše. Ljudi kažu, teško je nama, ali vidi Vučić, on jede sarmu za ručak, on jede salamu na haubi sa radnicima. On se isto zlopati. Ja pretpostavljam, i mnogi voleli da jedu sarmu za ručak. Ne, dobro, ali on kao sarma gde se prikaže kao da je iz običnog naroda. A kad sa radnicima jede onu... salamu jeftinu, on žele da se prikaže kao neko ko deli sudbinu običnog čovjeka. Kažete vi meni, evo obojicu vas pitam, u kakvoj korelaciji je odlazak na more i kupanje zimi toplom vodom? Da li ja ako ne odem na more, imam veću verovatnoću da ću imati toplu vodu u bojleru? Ne, kao nećeš imati love, razumiješ. Pucaš lovu sad na more, a nisi svestan koliko nećeš imati love zimi, toliko nećeš imati love da će se kupati u ladnoj vodi. A eto, to je ono što sam ja... To je logika koju sam ja izvukao. To je jedino gde možeš da izvučeš. To je logika od ove izjave. Ali pazi, nije moje, Mare, da ja nabavljam energente. To je posao države, zato smo išli na izbore i glasali za ljude. Nemoj da mi kukaš što moraš da nabavljaš energente. To je tvoj posao. I ti mora. A to što on je rekao... On je ovde rekao ne o nama, nije pričao o nama, nego pričao znam ja neke u drugim zemljama koje lošije stoje od nas, koji samo razmišljaju o kupanju, o moru. To znači možda nećete imati za more, ali ako budete imali toplu vodu, budite srećni. Ono što isto želim da kažem, ja inače uvek se tuširam hladnom vodom. To je zdravije, tako da sam ja spreman na sve situacije i sve režime. Čak i eto, bilo da ne bude bilo tople vode u bojleru, bilo da Aleksandar Vulin poželi... Da, pa pričali smo o tome i u prošloj emisiji. Jer ti deluje normalno? U tom razgovoru je stvarno delovao. Normalno, ali inače mi ne deluje. Na televiziji mi ne deluje. Ti si imao priliku da ga vidiš kao normalnog? Pa ne, nisam ga video. Svi to kažu, brate. Da je on kad se pojavi u razgovoru jedan, da se pojavi neka druga osoba, neka normalna osoba, to se kaže gotovo svakom. Stvarno je delovao kao normalan čovjek. Ne znam. E, dobro. E, sad vidim. Mi smo ovde imali dugi... A čekaj, Nenad, i ti si, brate, uživo video Vučića. Kako, br
brate, bio kući. Kad je Pinki, kad je Pinki video ti. Ja, ja ovog što ga vidiš, što sam ga ja zapamtio iz kuće, ne do Boga. Kako se sećaš? Ne do Boga. Ne do Boga. Okej. A gde ste se družili? On je zvao mene da dođem kod njega. Ne, onda znači u stvari da se on natera. Da, zvao je da dođem kod njega kući da mi da neke papire o ovoj strujnoj mafiji nekada što su bili ovi Lazarević i ovo ono, znaš? Dobro, Hamović. Hamović. E, ja mu kažem, aj vidimo se dole u toj vinari gde je on volao. Kaže, ne, ne dođi kod mene. Ja dođem kod njega i sad on tamo, hoćeš da jedeš, ako neću da jedem, došao sam da uzem papire, ono, ja moram da jedem. I onda je napravio problem što supa nije vruća, što ovo ono, mislim, ne želim da pričam. Kako godine to bilo? Pa to je bilo kad je Šešelj otiš u Hag. Aha. To je bilo pa, Vučić je bio Kulačin Laufer. Da. Ti ja se neću nikada zaboraviti scenu. Laufer mi je ja sam otišao u jednom trenutku. U jednom 2003. godine. Tu bre, ne nade, jako zanimljivo. To je najveća ekskluziva ovoj epizodi. 2003. godine smo ovaj... Zamisli, Kulačin stoji iza Vučića, sprda se s tobom u emisiji, a on vuče sve konce u ovoj. Da, pa to se dešava. Pa čekaj, ko je psovo Vučić ovde? Da. Ne razumeš? Kome je prete smrću? No, znači, a Kulačino ništa. Ništa! I, on nema svoje pretioce. I pazi znak. Slučajnost? Da, ovo ime gleda. Slučajnost, ne bih rekao. Čak i u jednom prilikom rekao, kad sam otišao da radim kod Rasima Ljajića kratko vreme u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, on je naletao na mog kolegu iz Marka, iz Frankfurtskih vesti i kaže, gde je Kulačin? Kaže, a pa kaže, on otišao kod Rasima. Šta mu bio on umeren Srbin, ode kod Turčina? Ovaj, a kakva je klopa bila? Ta su vruća supa i to? Supa mu je bila je i strašno je izludeo na taštu. Ti, ma jok, bre, neću da jesi normalan, brate. Nisi te Vučića u supu da jesi. I onda je on vrištao na taštu, na taštu. A na taštu? Prvo na taštu, a onda i na suprugu, zašto supruga nije naučila kako treba. Mislim, jeziva scena, ne do Bog, ljudi, ono, da vidite. Daj ovo sledeće, brate, malo. A tek kako je ogovarao novinarke i pevaljke, to ćemo u drugom primjeru. Daj ovo sledeće, brate, da se ljudi, da padnete svi na dupe. E, da padna. Mi smo pristali novo normalno, kao ajde i mi, i više nemamo, jel, rubriku Alo glupač. Nemamo. I mi smo pokušali sada da delujemo na Čaleta preventivno. Znači da ukažemo na greške, da ona to popravi vremenom. I ona je ukapirala da joj engleski ide bolje od srpskog. Pa evo da vidimo svi zajedno. Možda jeste, tačno. In terms of energy, energy diversification obviously is one of the key priorities right now. Serbia is about to get the new government. And I can tell you today that whoever is going to be the prime minister in the new government, one thing is for sure, that the number one priority of the new government is going to be energy. Rethinking our energy mix, investing into energy diversification, and speeding up the green energy transition. Dobro, ti nju zajebavaš zbog diversification, ali, brate... Zloban si ima malo tvrđi naglasak. Ja bih volio... Znači, ova osoba, da je od 2016. kada je postala premijerka, da je pričala sve vreme na engleskom, a da je dole išao titul. Ja bih, brate... Milina. Ovo je, brate, ludilo kako... Ona ne ume na srpskom da kaže diversifikacija. Ona pegla engleski, brate, neviđeno. Čale, respekt. Ne, stvarno respekt. Ja mislim da nije problem kako žena priča, nego kako radi. Tako da... Dobro, sad ja bih ga i ti smaraš. Dobro, ti sad si našao to da kažeš kad više neće da bude premijerka. Pohvalimo ženu na kraju njenog mandata, bar u nečemu. A to je da stvarno pegla engleski dobro jebote. Mislim, eto, ovaj prilog jeste nije uopšte o tome šta ona radi i šta nje Buraze radi. Ta vrete, znaš, to su već priče koje su zapravo osuđe odavno. Nego, kako ti se sviđa njene engleski? Kako ta diversification? Vidim, brate, ona, ne samo pozim, to. Bez da zamucne. Sastavljanje rečenica, znači sve što priča, žena, brate... Ne čita. Ona srpskom da je trebalo da kaže. Nema šans. Nema teorije. Zabagovala bi... Pops, pops. Ja vidim da će sledeće godine, sledeće sezone,
ona da vam bude omiljeni gost, a ne Đorđe Vukadinović. Ja. Ali samo in English. Samo in English. Only in English. Only English. Znate kakav je kulačin na kako sam ja tek sa engleskom. Znate kakav je. Može na engleskom. Vište kad sam ja ovima profesorima sa Harvarda pričao vic. Joj, pa to da se čuo. I posle se čudite što je ovde. Tako da nisam otišao na Harvard. Tako da moj malo zloban komentar je verovatno posledica neke vrste ljubomore. Samo dobro tema. Kao kad se rodi onaj mlađi burazer pa je stari ljubomoran. Tako smo Đorđe Vukadinović i ja ljubomorni zato što gospođa Brnabić će biti nova She's zvezda vaše emisije. A kaže i Njusi ti u, s njom si razgovarao, ass. Tako? Nisam to, a nisi sa njom pričao? Nisam, ne znam. Ne, ne, ne. A, dobro, ja sam mislio si... Nije me, nije me. To sam video na Twitteru da su puštali. A kažeš ti ali meni... Nisam razgovarao, a čekaj, ali su se sprdali ili su ljudi... Bre... Znaš kak je naš narod? Kao i Nenad, što je pokušao svoje da se sprda, ali brate, kada pogledaš ozbiljno... Brnabićka je rekla, to samo kažem, kad je bilo kamp, ona je rekla, oni imaju moj broj i on da, može... Bi. I on ima broj predsjednika, ima i moj, a stvarno nisam imao njen. Ovaj, znači, osim, ne znam, ako nisam ranije kad sam bio mlađi pa pokupio na nekoj rave žurci. Imaš predsjednika? Imam. Daj, evo, piši. A imaš maramicu kod sebe? Nemam. Dajte, ja bih zamolio dok produkciju... Ja. Dajte maramicu, pošto je ovaj prilog dirljiva priča o jednom Goranu koji nakon 8 godina i 7 meseci više neće biti uposlenik grada Beograda, nego će otići neku mnogo višu funkciju. Vama hvala. Vidim da vam je bilo emotivno palo što sam govorio u Beogradu. Baš sam odreagovala emotivno. To skoro ste zaplakali. A to meni znači da se dobro radio posao. Jesi. Hvala. Hvala na svemu. Oj, Nenad, dođeš i ti, maramicu da pačeš. Ja ću imam košulku, imam dres ovdje. Gde će ti duša ovoj curi da oduzmeš bre nacionalnu funkciju? Stvarno. Ima ona, Patrijarh Pavle rekao kao kad se rađaš, svi plaču od sreće kad odlaziš od tuge. Kod Vesića svi plaču, i obrnuto, kad je dolazio u grad, svi su plakali od tuge, a kad odlazi, svi plaču od sreće. Vidjet ćemo šta će bude sa Šapicom. Šapica. Znaš kad kažu, pravit ćete Vesića od blata. Pa da. Ja zaista mislim da će tako biti. I to vrlo brzo. Pošto... Budući ministar građevine. Tako se kalkuliše. Pa jeste, gradio je toliko, betonirao, brate. Pa koga ćeš za građevinu ako nećeš Vesaru? A kaži mi, pošto će prvi izbori verovatno biti, ako ne ovi beogradski, bit će ovi lokalni za 2 godine. Biće beogradski šta ti je predsjednik ovdje? Pa ako bude, ako ih bude, dobre, kaže prvo oni, pa onda lokalni za manje od 2 godine. Jel polako razmišljaš o izborima? to je svi pitanje. Pa ne, ne. Jeste, da si za ove bio još jeste, nisi spreman. Aj sad te pitamo da li si za ove prve narodne. Meni je dosadilo zato što dajem 20 puta isti odgovor. Ali kažu na isto pitanje uvijek možeš da daš ako si principijelan isti odgovor. I meni je stvarno, ne nije još vreme, nego prosto, ne želim ja sad ni da pravim situaciju. Mi stvarno prvo hvala i vama dvojici i svim ljudima. Kogod me pita, ja to stvarno vidim kao neko priznanje i za mene i za ono što su radili ljudi sa mnom, kreni promeni. Ali negde ne volim ja sad kao ja se tu femkam pa vam vičem, neću ja i vi kao ajde ubeđujete me. Niti želim ja da pravim neku kao famu, ali kad budem prosto doneo odluku, ja ću to lepo da saopštim jasno glasno. Ja nisam neko ko Savo, niti cinculira, niti nejasno saopštio. A hoćeš iskreno? Kaži. Nije to toliko tebi priznanje. Koliko je to... Neka potreba. Koliko je to rezultat onoga... Nisi ti toliko dobar, koliko rezultat onoga što ćemo da vidimo u posljednjem prilogu Magreće kutku. Ja se sprdam to kad mi neko kaže... Pa šta je sad, najavio sam da ti izim izjako. Evo, izvini. Kaže, super si ti, a ja kažem, u dolini slepih jednog čovjek je Bog. E, pa eto vidiš. Pa i sad slepca. Ako evo, cijela sednica izgubili smo ta sata na politikanstvo s jedne strane i delimičan baš i Borg s druge strane, sve to mora drugačije. Ja da sam opozicija ili da imam većinu opozicije, drugačije bi se ponao. Da sam vlast, također bi se drugačije ponao. Ali tu smo gde smo. Šta je bro, nije šta mi vlasti? Jebote? To je neka nova pozicija u politici. Da sam opozicija, pa on je odmah rekao šta je.
pa se posle ispravio. Ja mislim da je to bio lapsus jednog klasičnog satelita vlasti. Vlasti. Mislim, rekao ja da sam opozicija, a onda rekao da sam vlast. Da, da, da. Šta mi po... I naravno, čekaj, stani. Rekao sam, evo ga, slepac. Znači, da se razumemo, pošto imaju raznih idiote i kretena koji gledaju ovu emisiju, zna se šta u žargonu znači slepac, to je ovaj slepac koga ste vidjeli, a ne osoba slabog vida. Vide, da. Tako je. A ne bi daš ono... Šta je ovo? Brate, ne bi... Šta je bilo? Šta je ovo? Šta je ovo? Znam ja šta je. Ha? Vlasti ili očiš ti ovako? Ne. Kad kreneš ne. Ono, pa kao čuo sam se s Vučićem, pa mi više sam Ana, ovaj... Pa Ana Brnović, kao sa nije dogo, ono... Pa ne, ne, ovaj bre... Normalan mi zvuči mi normalno... I Simo Spasić... Mitrovića bih u instituciju... Mitrović, kao kaže Mitrović, vin, žovek... Mitrović već ga zmiro... Jer lošu stvar je ko Željko Mitrović. Ja stvarno mislim da ono, kao kogod bude dolazio, u Srbiji stvarno nama treba rumunski scenario. To možemo bude naslov emisije Srbiji treba rumunski scenario. Ali ne pretim. Hvala, obično se mučimo, ali prihvaćeno. Ne pretim nikome. Treba... Mislim na rumunski scenario Laure Kuveši. Koja je lepo pohapsila. To ti objašnjaš. To ti posle se peri. Ide, odišlo nam. I šta kad on Željko Mitrović kad se dokopao ovog naslova. I ne samo to, nego ćemo da stavimo... Čekaj, bar nemoj da mi odmah. Čekaj, i stavljam i u navode. Znači, znaš, ima onih scena, ima onih naslova koje Kulačin i ja smislim, ali... Da, ovo je citat, ovo je citat. To je citat. Da, stvarno kažem jasno. Znači, ja mislim, ja stvarno... Postoji ta zabluda da se menja vlast na izborima. Dakle. Stalno se zameni nekih 20-30 ljudi. Evo Mlađan Dinkić, pa i Rasim Ljajić, kod koga je Kulačin radio. Non stop su te neke figure. Znači, ljudi po opštinama znaju. Evo Šapić isto. On je bio prvo... Šapica. Dobro, izvinjam se što ne poštujem vašu zvaničnu terminologiju. Emisije, ali svi negde menjaju. Ja mislim da se jednom menja kada zaista sve te ljude za koje se dokaže da su kršili zakon strpamo u zatvor. Ne mislim da je to uopšte neka demagogija. Rumuni su to uradili. Vi se sećate kad ste bili mladi i lepi, sad ste samo lepi. Sećamo se drugog jednog scenarija. Da je Rumunija bila simbol za siromaštvo. Za scenariju. Za siromaštvo. U scenariju, brate, bilo. Izvini, brate. Bilo je simbol. Znači, ja na vrhuncu moći. Na vrhuncu moći. Nenasilna pobuna, Gandhi i tako to. Ti bi to, a? Znači tako. Hoće da hapsi, hoće da... Ne. Samo kažem. Znači, sada je Rumunija jedna od retkih balkanskih zemalja koja je raščistila, pohapsila je političare, strpala ih, ja mislim da taj scenarij nedostaje Srbi. Nema šanse. Hvala ti što si bio naš gost, brate. A čekaj, još neki prilazi. Šta? Ajde, nadam se da smo ti postavili milijenije od utiska na veri. To sam razmišljao, vidio sam na Twitteru to pitanje. Brzo da odgovorim, razmišljao sam, ono ima ono umiljato jagnje dve majke sisa, pa sam hteo da kažem kao majko kad pita dete, kaže meni su sve emisije jednake. Ali da budem iskren, vama dvojici mogu kažem gde ste bili kad sam bio Niko. Da bih došao kod vas u emisije, morao sam da blokiram celu Srbiju, da učestvujem u blokadama. A Utisak nedelje mi je pre toga zvao. Tako da, Utisak... Ali ti i ja smo stajali i sedeli na bini. Malo si pređe, malo... Utisak je zbog tebe prosto malo i dosadan, razumeš? Toliko si bio puta utisku da daš oko smorila, brate. Smorila si ovdje, brate, meše malo, zove Kulačine. Marko je Dojković. Ne, bio sam ja, ne moram meni. Kulačine daj. Dragi gledalci, u jednoj odvratnoj nedelji uspeli smo da snimimo 215. fucking epizodu Dobar loš zao. Vidimo se sledeće srede u 8 sati na portalu nova.rs, nadam se u boljim okolnostima. Nenade, ti nažalost, imaš čast nažalost, i tu odvratnu ulogu da ispratiš u laku noć naše gledalce i naše prijatelja. Po ko zna koji put opraštamo se od vas uz In Memoriam. Stojan je bio naš gost kao onog trenutka kada je novina počela da izlazi. Ta novina će uskoro obeležiti godinu dana, ja mislim, kako izlazi. Tako da, uvek se nadam da nećemo morati na ovakav način da završavamo emisiju. A nažalost, eto, malo pa se desi.
laku noć, pamtite ljude, vodite računa o ljudima, družite se sa ljudima, jer stvarno ništa više ovde se ne zna ni šta donosi noć, ni šta donosi dan. I laku ja ću noć. Da kažem, neke večna slava Stojanu Drčeviću. Slava. Laku noć. Slava. Naš predsjednik definitivno ne voli da ga se pita, jeli? On voli da komunicira sa istomišljenicima i verovatno na uvek naručena jeli, pitanja i tako dalje. Sad sve što izlazi iz tog nekog okvira gde on ne može da bude spreman, to je problematično. To je prilično problematično, to je očigledno za njega vrlo klizav teren. I on obično kad nije dobro spreman, to se vidi, onda izgubi malo kontrolu, malo je nervozan više, povisuje ton i tako dalje. Onda te ukupno negde u suma sumarum, ukupan utisak je za njega u suštini uvek negativan. Vrtite uši, u najjabije pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijape bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se dokazuju, ko je veći dio.